uzeti dio para od dionica. Ne mogu sve jer ide na taj izbor za mis i to pa, ali mogu je tako. Jel ti nju čuješ, Nela? Došla ona je ponudit nešto pinez. Da, ta nešto mala milostinje kazadim bjernicima. Daj, šta sitnoga? Prosjaku, hoćeš da ti zaplešem ka majmun ili ćeš da ti majmun šta zasvira? Tata, ne! Gubi se, vanka! Odakle si došla? Kako te nije sram pogledat mi u oči? Tonti! Nema za šep! Ne želim je nikad više vidjeti što se mene tiče ove mrtve.